U redu i to je sada zapanjujuće. Vi imate ovog čovjeka koji se igra s tenkovima, koji otvara neke bolnice, jel nepostojeće i tako dalje, a gori, zemlja gori. Ali šta im je drugo preostalo? Ako si počeo apsurdno, apsurdnost će samo rasti dalje, jer je sve udaljenije i udaljenije od realnosti. Bolnica u Batajnici bit će ubedljivo najveća u Srbiji, jer se prostire na čak 18.000 kvadrata. Kapacitet joj je duplo veći od kliničko-bolničkog centra Dragiša Mišović, koji je do danas bio najveći u Srbiji. Ovako je sve počelo u avgustu, u sred leta i visokih temperatura. Vi imate ovog čoveka koji se igra s tenkovima, koji otvara neke bolnice, jel nepostojeće i tako dalje. Teško i naporno radilo je više od 1200 radnika. Nisu odustali niti poklekli. Napravili su vrhunsku bolnicu koja nije kontejnerskog tipa jer ima betonske temelje, a namenjena je i vremenu koje sledi kada se okonča pandemija. Neumorni građevinari postavili su 25,5 km cevi, 7,5 hiljada kubika betona, iskopano je 35 miliona tona zemlje, postavljeno pola miliona metara kabla, ugrađeno 900 tona čelika i 12,5 hiljada kvadrata asfalta. Bolnica ima tri funkcionalne celine sa više od 900 kreveta, od kojih je 250 namenjeno intenzivnoj nesi. Te celine povezane su takozvanom toplom vezom, što znači da nema promene temperature pri prelazu lekara i pacijenata. Vi imate ovog čoveka koji se igra s tenkovima, koji otvara neke bolnice, jel nepostojeće i tako dalje. Uradili smo za 4 meseca nešto što ranije nismo mogli da uradimo za 40 godina. Pacijente kojima je neophodna bolnička nega dočekaće veliki tim medicinara spremnih i motivisanih da se uhvate u koštac sa koronavirusom. Poručuju da će u ovako modernom i njihovim potrebama prilagođenom prostoru primeniti svo znanje da spasu živote ljudi. Imate ovog čoveka koji se igra s tenkovima, koji otvara neke bolnice, jel nepostojeće i tako dalje. Samo u ovoj bolnici će moći da bude 250 pacijenata. Možete zamisliti kako je to rasterećenje za ostali deo zdravstvenog sistema. Posle 122 dana, Srbija ima specijalizovanu bolnicu koja uliva nadu obolelima, ali i onima koji mesecima strepe da se ne zaraze. Vi imate ovog čoveka koji se igra s tenkovima, koji otvara neke bolnice, jel nepostojeće i tako dalje. Mi smo jedna svemirska letilica koja treba polako i polako da se krene i da se pokrene. Vi imate ovog čoveka koji se igra s tenkovima, koji otvara neke bolnice, jel nepostojeće i tako dalje. Tara, moramo da izdržimo, ne možemo drugačije, ne možemo da ostavimo svoj bolesni narod na cedilu. Znači, mi drugu zemlju osim ove Srbije nemamo. A gori, zemlja gori. Ali šta im je drugo preostalo? Ovako, otvaranje ovako jedne nove bolnice sa ovakvim, ja gledam, prosto zavidim, imaju pumpe, imaju respiratore, imaju aspiratore. Znači, neke stvari koje čak nedostaju na mojoj klinici, neurohirurgiji u kliničkom centru. I ja se uvek radujem. Ja sam se radovala i kada je klinički centar u Nišu otvoren iz prostog razloga što mislim da je taj jug zaslužio jednu takvu lepu bolnicu. Vi imate ovog čoveka koji se igra s tenkovima, koji otvara neke bolnice, jel nepostojeće i tako dalje. I umete imati ljude koji leče neke svoje lične frustracije tako što lupetaju svašta po mrežama. To je sada zapanjujuće. I umete imati ljude koji leče neke svoje lične frustracije tako što lupetaju svašta po mrežama. To je sada zapanjujuće. To je jednostavno, mreže su postale sada neka vrsta terapije za takve ljude. To je sada zapanjujuće. Vi imate ovog čoveka koji se igra s tenkovima, koji otvara neke bolnice, jel nepostojeće i tako dalje, a